Pozdrav ljudi, dobrodošli u naš novi video. Evo, prije svega da vam poželim dobrodošlicu u novi video i novim članovima na kanal da poželim dobrodošlicu na kanal. Evo, gotov je taj odmor, novogodišnji odmor. I da vam iskren budem, došao sam s posla i malo sam zaspao. I ne da mi se, iskreno ne da mi se nešto ni kuhat, ni praviti jest, pa odo nešto probat naći u trgovini, nešto ono gotovu neku hranu ili ono što prodaju već ispečeno i već spremljeno. Pa tako da, eto, sutra ću nešto kuhat, danas mi se ne da. Jer ono, znate, poslije odmora prvi dan kad počnete raditi, znate kako je. Pa eto, odo nešto tražiti, pa onda ćemo se vidjeti u nastavku videa. A inače, i mislim, ovo je realan život samca, tako da, mislim, ne znam šta bi vam rekao, ono, nije lagano, ali jebika, gura se nekako, šta da vam kažem. Evo ga ljudi, kupio sam večeru, onda sad kući da probamo to šta smo kupili, tako da, inače, evo ovo možda je drugi ili treći put, ali ne znam zadnji put stvarno kad sam kupio ovako ovo gotovo pečeno, pa tako da idemo probat pa ćemo vidjeti kako to izgleda. Evo ga ljudi, došao sam kući, malo sam morao i prošetat po ovom svježem vazduhu, nažalost mrak je, znači već evo ovo zimsko doba pa se rano smrkava, znači nema nešto puno sati, oko koliko je, pola šest je sad trenutno i kažem, mislim nema smisla snimat kad je mrak, tako da slabo ćete vidjeti to. I onda, ajde, bez veze, neću snimat. Znači, iskoristio sam to neko vrijeme da malo prošetam tu nekih, šta ja znam, nekih 15-20 minuta sam prošetao i odmah se bolje osjećam. Ali to me zeznulo kad sam došao s posla kući, popio sam kafu i rekao, ajde, sam idem malo odspavat. A inače, dolazim oko 3-3.15 kući s posla, zavisi od gužve. I prevarilo me, znači zaspao sam i tako da, kažem, nisam ništa uspio ni napraviti jesti. Prije toga sam se otuširao, znači i vjerovatno me i to još dodatno uspavalo, a i sama činjenica da ustajem ujutru u 4 sata, znači ima i to nekoga uticaja. Pa evo, za danas ćemo, znači, eto, za neki ručak. Vidjeli ste da sam kupio pečeno meso, u pitanju su pečena rebra. Kupio sam, evo jedan, evo možete vidjeti, jedan malo
veći komad, ne znam jel se vidi ovako, ja mislim da se vidi. Kupio sam jedan malo veći komad, pa ako ga sad ne pojedem, poješću ga sutra. Mislim ono, izrezat ću i poješću ga ovaj na postu, na pauzi. U svakom slučaju, evo vidite, tanjir i evo koliki komad mesa, košta 5 eura. Znam da možda ne isplati se na ovaj način hraniti to, međutim, kažem, situacija je takva kakva jest i eto, ja sam njega platio 5 eura. I evo, kupio sam ovu francusku salatu jer strašno volim francusku salatu. Ona košta 2,89 eura. Znači, eto, ajde recimo 3 eura, 5 i 3 eura, znači 8 eura. Hljeba sam imao od juče, tako da danas pojedemo tog hljeba, kruha, kako god neko kaže, i pa ćemo sutra kup drugi, u svakom slučaju. Tako da, evo, kažem, nisam često kupovao ovu hranu, ovo je možda drugi, treći ili četvrti put, možda prije kad sam tek došao u Sloveniju, možda sam par puta ono kupio, 2-3 puta. I evo sad nakon dugo, dugo vremena da kupim ovako nešto. I pa evo sad ćemo probati da vidimo, znači, je li ima tu nekoga ukusa ili kako oni to spremaju. Ali u svakom slučaju ja mislim kako god jeste da jest, ja sam gladan i ja ću ovo pojesti. Znači mora biti dno dna da ne bi ja ovo jeo. Pa evo, ajde da probamo. Čekaj, otvorit ćemo francusku salatu. Znam da je ljepša domaća i kad se domaća napravi, ali ja sam sam i ne isplatim se, iskreno ne isplatim se pravi za mene samoga francusku salatu, tako da sam evo kupio ovo pakovanje 470 grama, znači koliko smo rekli, 2,89 eura. Tako da, idemo probati. Da vidimo. Znači, uglavnom, aj napravit ćemo presjek. Što se tiče, znači, i ovo, rebara, kako trebaju biti pečena, sočna su, a evo i fino se raspadaju. Topla su u svakom slučaju. Evo, kao što možete vidjeti, ali ne znam stvarno koliko ima grama, evo možete vidjeti, sočna su, topla su, sad ćemo vidjeti kakvog su ukusa. Ne znam šta bi vam rekao. Za pojesti i za najese, ok, ali ja vjerujem da zbog ono raznovrsnih kupaca, da oni ovo ne sole ili slabije sole, pošto je meni ovo neslano. Ili možda, pošto ja volim malo slaniju hranu, možda je samo meni neslano, ali u suštini... U suštini, ukus ko ukus nije loš. Samo kažem, samo neslano je, ali to je vjerovatno napravljeno tako, ispečeno tako, zbog, znači, ono, ne znaju oni sad kakav ko ima ukus i sad neće oni sol poslume, vjerovatno peku tako neslano. I onda svako sebi može po solu. U svakom slučaju ovaj problem se lako riješi, znači uzmem vegetu, stavim malo vegete i umačem i da mi bude dovoljno slano. I problem je riješen u svakom slučaju. Kažem, ukus ko ukus nije loš, nije sad nešto ekstra, nije nešto wow, nije niko kad sam spremim. Ali, kažem, da ne ostanem gladan i da se najedem onako fino, može proći. Tako da, eto, ne bi vas davio. U stvari, evo još da probamo i ovu francusku salatu posebno.
Nije loša francuska salata, samo bi ja dodao još i senfa. Jer volim malo senfa u francuskoj salati, ali u suštini kažem, nije loše. Za najes se u svakom slučaju. Tako da, ne bi dužio previše ovaj video, možda sam vas i ugušio do sad, vidite da sam malo i umoran, ali eto, čisto da ispoštujemo proceduru. Tako da, to bi bilo to od ovog videa, hvala vam na gledanju, stavite jedan like ako još niste, zapratite kanal ako još niste, pa se mi vidimo i čujemo sutra u novom videu. A do sutra, lijep pozdrav svima, ćao!